Narode, imamo novi izazov, a koji je izazov? Izazov je da moramo duže da stojimo na jednoj nozi. Ko znači može duže na jednoj nozi da ostane? E sad, noga može da bude bilo koja. Ja ću da odbrojim 1, 2, 3, 4 i na 4 svi podižete noge i idem. Ajde. 1, 2, 3, 4. Ajde. Da vidimo ko otpada, ko ostaje. Ne moraš da skakućeš niđe. Hoće. Ako dugo potraje, onda zatvaramo oči. Nikola, nemoj skakutiti. Nikola ispao. Žao nam je. Jel mogu da vas zasmejavam? Ne? Da kažem nešto? Može, aj neki vic ispred. Gađamo kamenčićem, evo mi smo se dogovorili već ovdje. Vic. Vic neki. Kratak, ali sladak. Vic. Se sjetim vica. Nikola je uzeo kamenčić, samo da znate. Pa narode, ovo će da traje do jutra. Dobro, ajmo. Pazi, na 3-4 sad zatvarate oči. 3, 4, sad. Ispala Ivana. Može. Skače! Ne može da se skače. Dragan ispao. Kristina ispala. Da čekaj, Olja je pobedila onda, ako smo rekli ne može da se skače. Može. Olja ispala. Ko je ostao? Vlado i Lazar. Joj! Vi ste ne popravili, ne može skače. Otvorio sam oči. I Vlado pobedio. Apsolutni vladar svega ovde. Vlado je skakao. Da, skako je i ostao na jednoj nozi. Ako mene pitate, Olja je pobedila. I pošto je čika Vlado 2 put pobedio, mi mu dajemo nagradu. Evo, dame i gospodo, nagrada. Hvala puno. Da vidimo šta si dobio. Nije dug. Let. 5 dinara, ali izuzetno vredni.